Pod verbalnom komunikacijom podrazumevamo govor i jezik. Govor je način na koji izgovaramo. Da li suskamo ili kazamo ja ocu sada da idem u sumu, to je znači način na koji izgovaramo, da li izgovaramo pravilno glasove ili ne, a jezik je onaj sadržaj, sve ono što u stvari je najvažnije što stavljamo kao osnovni nosioc komunikativnog akta. I najvažnije je razviti komunikativni odnos, znači dijalog. Igrovni, verbalni, gestovni, znakovni, kakav god dijalog. Znači, ne ostaviti samo da bude na jednom, da jedan govori, a kao što ja to činim sada, da jedan govori, a drugi slušaju, ali prosto hoću neki uvod da napravim, pa da onda o tome pričamo. Zašto govorimo sada uopšte o govoru i jeziku i zašto je toliko važno i zašto je takva, da kažem, akcija ovako napravljena da sve u kompletnom jednom izdanju mi predstavimo zbog čega je to važno. Sve su viši standardi koji se postavljaju pred svakoga od nas. I možda je nekada bilo nebitno da li dete ili osoba izgovara glas R ili L i da li ima zapinjanja ili govori tečno i fluentno. Međutim, danas se iz dana u dan tako standardi povisuju, zapravo stalno su viši i viši i sve veći i veći zahtevi. A sa druge strane, smo činjenica svesni da naša deca sve slabije, kasnije i manje govore. Ima više razloga za to. Ja ću ovde da se usmerim na ono na što vi možete da delujete. A to je, recimo, da kažem, neke navike kod kuće ili količina, kvantitet i kvalitet komunikacije koje dete ima u domu. Samo ću onako u grubim crtama reći šta očekujemo da bih mogla da govorim o tome šta je to što nedostaje. Iako se čini svima da prva godina, Bože moj, 12 meseci, šta je to, pa dete tek sa 12 meseci govori, to je izuzetno bitna godina. U tom periodu od rođenja do 12 meseci se stvara takav broj neuronskih kontakata, veza i novih neurona, novih ćelija koje stvaraju kontakte među sobom, koje su praktično logistika svemu onome što dolazi kasnije. Ako mi tada posmatramo bebu kao nekomunikativno biće, mi smo je strašno osujetili i oduzeli smo jedan bitan trenutak gde beba uči čulima. Samo ću ukratko, znamo pet čula, o čulu vida, sluha, ukusa, mirisa i dodira. Možda ne znamo, a vrlo je važno da postoje i dva čula za koja informacije dobijamo iz tela, to je vestibularno čulo i proprioceptivno čulo. Mi beba čulima uči. Ako se mi oglušimo o tome kada beba nešto gleda ili se glasa, a mi ne odgovorimo, nije se napravio pravi neuronski spoj. Jedan neuronski kontakt manje. Jedan manji kapacitet za bebino dalje učenje. Svi neuronski spojevi koji se prave u tom periodu su praktično baza za učenje. Kao saće koje pravi pčela i koje kasnije puni. Znači, moramo napraviti to saće da bismo unutra stavljali bilo koju vrstu učenja. Učenja izgovora glasova, učenja imenovanja stvari, učenja logičnog zaključivanja i tako dalje, razno raznih vrsta učenja, ali svaki naš odgovor na bebino čulno opažanje u bilo kom trenutku tada je u stvari pomoć bebi da uči, to je prvih godinu dana. I šta očekujemo? Očekujemo da beba guče sa 3-6 meseci, da brblja sa 6-8 meseci, da izgovori svoju prvu smislenu reč sa 10 do 12 meseci, koja je obično mama, tata, baba ili deda. Kada počne da guče, ovladava glasnim žicama ležeći na leđima i to je prvi znak da beba uči i da počne da ovladava svojim telom od centra ka periferiji. Ovo je centar, pa ovamo je periferija. A zatim ovladava pokretima jezika da bi nam rekla da je ovladala pokretima usana sa godinu dana i rekla mama, baba, ponašajući naše pokrete i ona produkovala neke glasove koji su značinski. Zašto su to mama, baba, tata? Zato što je dosta slušala tih glasova u toku i mama, mama da te uzme, gle, tata, idi babi i tako dalje. Druga emocija koju dete dobija, ako bi rekla, na primjer, njeće, ne bi dobilo nekakvu emociju, ali kad kaže mama ili tata, pa to je takav emocionalni odgovor da beba odmah traži feedback i pokušava ponovo da to registruje. Dakle, sa 18 meseci očekujemo da dete od godinu dana do 18 imenuje i povećava svoj rečnik i sa 18 meseci očekujemo rečenicu. Ta rečenica ne mora biti ja želim da idem u park i naravno nije, nego mama,
i gestom je pokazao glagol. Uglavnom su kombinacije imenice i glagola. I najčešće je glagol taj koji je prikazan gestom, a imenica rečju. Znači, dete kombinuje imenicu i glagol i tako imamo rečenicu. Tata psst, mama brrm, ili kaže mama bibi, tata pa. Znači, spaja dve reči koje ne moraju biti apsolutno tačne. Ne insistiramo na tačnosti sve do 3 godine. Nemojte ispravljati do 2, 2,5 godine, nemojte ispravljati decu kako govore. Jako je važno da napravite taj jezički korpus, da ga stimulišete, da razvija količinu reči i kombinacija tokom svog govora. Sa 24 meseca, to je sa 2 godine, dete bi trebalo da ima komunikaciju i to da može da razgovara sa ukućanima koji ga razumeju. Ne mora da ga razume niko iz spoljašnje sredine. Znači, oci pio vodu, mama kaže, evo, sad ću da ti sipam, nece ide papa, znači, ne mora da ga razume neko spolja, da ja neću da idem sada u vrtić ili neću da idem napolje, ali u kući da. I samo je važno da imate dijaloški odnos, da mu na svaku njegovu vratite. Ne presudu, nego da ga stimulišete, da nastavite, da imate komunika. Shvatite da je svaki put kada dete nešto kaže, traži, što je proto imperativno, ili komentariše, lepa maca, deklarativno, da je ono napravilo jedan smer u jednoj, da kažem, kariki koju ćemo zatvoriti. Ono je pustilo jednu informaciju, dalo akciju, a vi treba da izazovete, odnosno date reakciju. Ili obratno, vi ga pitate, a on odgovara. U svakom slučaju napravili smo jednu kariku. Mnoštvo tih karika je lanac jezički. Znači, gledajte da što više tih karika izgradite, da što više tih komunikacionih ciklusa napravite sa detetom. Najbolje je. Zato postoje neke stvari koje nisu dobre, kao što su servirane aktivnosti, ali da nastavim samo ovim hronološkim redom. I sa 3 godine dete bi trebalo da ima razvijenu komunikaciju takvu da mogu da ga razumem i ja i neko ko nije u njegovom porodičnom miljeu. Znači, trebalo bi da ima do te mere razvijenu komunikaciju, to naravno ne mora da bude čisto, ali teto da meni, ja ću ga razumeti, oci ide tamo piva, i to ću ga razumeti. Znači, nije bitna tačnost iskaza, da li će reći čaša ili casa, ali je važno da jezički upotrebi određen broj reči, da već u rečenici sa 3 godine ima 4 do 6 reči kojima može lepo da se služi, da ih dobro složi, da one imaju svoj značinski moment.